Nadam se da mi je fokus dobar, jer mi treba naočar da iz ove razdaljine vidim. Nadamo se da je okej, ovo mislim da nije. A? Sad bi trebalo da jeste. Govoriš mi da sam loša, da kaj mene gubiš vreme. Što me dodava, ja nisam, samo kriviš mene. Najbolje da sedim kući zakopčena sve do brata. Ako mi je tako bolje, napiću se iz inata. To! Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Što ne znam da mi je dobar fokus. Ja mislim da je bolje da se ja malo ovako približim. Zašto se cijela kamera okrene? Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Drago mi je što sam ovdje, evo snimam kamerom, ne snimam telefonom, samo da znate. Rešila sam da se šminkam. Verovali ili ne, ja se bukvalno za ovih dva mjeseca sam se možda dva puta, eventualno tri, ali tri je mnogo, da sam se našminkala. Evo mi je šminka ovdje, znači ništa nisam potražila, sve imam, nisam se šminkala. I onda se pitam zašto imam bubuljice, zašto mi je nešto sa licem. I mnogo sam razmišljala, mnogo to počelo me nervira, jer ja uglavnom kad se ne šminkam, ja uopšte nema. Uopšte mi lice mi je potpuno čisto, nemam bubuljice, ali ovdje kako smo na moru, kako ima dosta sunca, mnogo mi je pegice izašlo. I onda mi lice izgleda tako nekako... Meni bar deluje prljavo, a znam da ste mi pisali da mnogi koji imate pegice imate isti takav utisak. E sad, kad sam bila prošle godine na moru od sunca i kako sam pocrnila, toliko mi je bilo čisto lice, to nije normalno. I onda sam mislila zašto ovdje, šta da radim, znači ići ću u apoteku da kupim neku specijalnu kremu, iako ja to nikad nisam koristila, te neke kreme za bubuljice, nešto specijalno. I onda sam shvatila, ja sam svaki dan na poslu, odem i do gradilišta, tamo ima toliko prašine da ta prašina bukvalno meni smeta i možda je bolje da sam se i šminkala, pa kao da imam neku zaštitu. Nebitno, da ne smaram, hoću malo da se šminkam, odavno se nešto sam šminkala, ja nisam profi šminkerka, ali mi često pišete kao šminkaj se, pokaži nam neki make-up i tako to. Ja to nikad ne snimam, naš kanal uopšte nije zasnovan na beauty, nije beauty kanal, ne radi se o tome, mi smo sve osim toga. Tako da, što da ne, da neki video bude malo drugačiji. I malo da pričamo, malo da vas smaram. Ovo sad sam ovdje sve prosula iz mog nesesera. Šta mi treba prvo? Da, ono što sam ukrala mami i Nađi kad sam bila kod njih, jako nisam koristila, je ova BB krema koja je mnogo tamna, ali mi treba tamna i piše anti-age, to je mamino verovatno, ali je tamna s obzirom da je moj puder jako svetao, a ja sam sada malo pocrnela, tako da imam osjećaj da sam pobelila, da više nisam toliko crnela, dobro. Tako da... ću da koristim to, možda pomešam malo zajedno, pa da vidimo kako će da mi ispadne ta boja i da se šminkamo, da se šminkamo. Ja bih sad pustila muziku, ali znate da muziku ne mogu da pustim zbog copyrighta. Ali ajde da pomešam ove dve boje, ja mislim. Malo ću da stavim moj puder i malo ću da stavim BB kremu jer je stvarno tamno. Vidite, koliko tamno. Ja uvek krećem od pudera. Uvek se tako šminkam. Jo, što ništa ne vidim, moram neko manje ogledalce. Daj Bože da mi ovo nešto prekrije, znači nema baš veliku moć kamuflaže. Ja kad stavljam puder, ja uglavnom ranije sam voljela da stavljam eventualno na te neke bubuljice i da mi prekrije pegica. Sad, s obzirom da se vide 10 puta više i još sad nisam nekoliko dana bila na suncu, kad sam na suncu to još više izađe. Ovo nema šansa da će da prekrije ništa, ali nema veze, vidite. I evo ga.
Imam osjećaj da sam zaboravila potpuno da se šminkam. I malo mi je tamna nijansa, ali nema veze. Kad završimo cijelu šminku, mislim da će to na kraju biti okej. Okay. Ja se uvijek istripujem da moja koža je takva da ona bukvalno upije puder, da to nije normalno i posle mi sve izgleda top i cool. Mogu malo da dodam i ovog, ne znam, nekako mi je masna mi ova BB krema. Moram da stavim malo ovog pudera u prahu. Ja sam potpuno u fazonu sad kad me gleda neka šminka kad će kaže šta ova Anđela radi. Ali ja vas ne učim da se šminkate, ja vam sam pokazam kako se ja šminkam i kako to na kraju ispadne. Tako da, možda ovo uopšte nije pravilno, ali nema veze. Ja sam inače u posljednje vrijeme koristila ovu Maybelline četkicu, to jest olovku za obrve. Ali je nisam našla u prodavnici posljednji puta, toliko mi je hitno trebala, tako da sam uzela ovu neku drugu, bukvalno u Lidlu sam je kupila. I isto je ok, tako da, s obzirom da mi nije mi, ne znam ovdje da mi se uopšte kao prvo nalazi Sephora, kao drugo, jedno vrijeme uopšte nije ništa radilo i nisam mogla kupim i tako da imam neku šminku iz ovih običnih radnji gdje smo mogli da idemo i gdje je imalo da se kupi, pa sam morala da kupim i sad to koristim i okej, super. I u fazonu sam, zašto sam ja batila pare na neke skupe stvari koje toliko brzo potrošim jer se stalno šminkam zbog videa i ovako, kad sam mogla da kupim neke jeftinije koje isto dobro rade. Ok, ipak mi je ovo moja omiljena, ovo mi se uopšte ne sviđa i odvratno. Užas. Znači, mučim se ovdje, ne uspijevam uopće da nacrtam obrve kao što ih obično crtam. I jebe ga. Evo ga i nimalo mi se ne sviđa, ali dobro. Idemo dalje, mislim nađe sad kad bi me gledala, rekao bi Anđela šta ti radiš, ona si inače 10.000 puta bolja od mene šminka, ali nema veze. Meni dođe sad ugasim kameru da se našminkam i da kažem wow, pogledajte kako sam se našminkala, jer nekako mi je stresno ovako ispred kamera, em ne znam šta da pričam. Ne znam zašto, bože, kao da nikad nisam snimala. Gde mi je paleta? Pola paleta su kod mene, pola kod Nađe, tj. Veća polovina kod Nađe. A dobro, dobro. Snaći ćemo se i među ovim bojama. Imam i ovo. Ne znam koju boju da stavim. Nešto prirodno, mada sam sad nekako crna. Ja sam bukvalno još od moje male mature, kako mi je tad šminkala šminkerka, inače kuma naša, shvatila da moj oblik oka tako treba da se šminka i ja se godinama već šminkam na taj neki način jer vidim i znam da mi to najlepše stoji. Primetila sam poslije da me i drugi šminkeri isto na taj način šminkaju jer svako oko ima drugačiji oblik i svakom oku drugačija vrsta forma šminke stoji, tako da nikad neka ista šminka ne može da stoji isto svakome. Tako da mora sve da se prati oblik oka. Tako da, kad se našminkam, javljam se. Da su meni oči mutne i sam ja mutna sve vrijeme. Stavila sam bukvalno više boja senke, sad da vam ne objašnjam vam baš koje nijanse. Glavno mi je to nešto brownkasto i one koje su mat i one koje sijaju. E sad, ja ono što uvijek volim da radim jeste da ispod oka stavim također senku i sad ću staviti neku tamniju kako bi mi došlo do izražaja, tipa tamno, brown, kao
tanki eyeliner. To je stavljamo kao kreon kad se stavlja. Prije sam stavljala kreon. Bože, koliko dugo nisam stavljala kreon. Ja mislim da to više ni nemam. Nije to više u modi. Tako ću staviti ispod oka tanke linije tamno brown senke. Čisto da vidite razliku. A sad ide maskara i onda ćemo stavimo bronzer. Nestalo mi memorije. Htjela sam samo da vam pokažem, ne znam da li vidite razliku kada nema maskaru i kada ima maskaru, kako mi izgleda oko. Bez maskare i sa maskarom. Potpuno drugačije. Moje trepavice su toliko svetle i toliko male. Nađa, kad stavim maskaru, nju svi pitaju, Nađa, jel ti imaš veštačke trepavice, a ja kad nemam maskaru, ja kao da nemam trepavice, kad stavim tu i tamo. Dođu do izražaja, ali ne kao Nađine. Tako da ću sada stavim i na drugo oko. Sviđa mi se. Sada kad stavim ovo, ja inače volim da mi se vidi onako dosta izraženo i bronzer i highlighter i ja volim da preteram, ali trudit ću se da sada ne preteram jer nekad stvarno izgleda ružno, naprimjer kada nekim devojkama vidim, meni odvratno izgleda, ali ja se trudim da stvarno ono izblendujem što više, da to izgleda koliko god moguće lepo našminkano, prirodno našminkano, a ne onako linije samo neke. Vele, normalno da neće ovako da stane. Ne znam zašto se na kameri nekako više vidi nego uživo. Sad bronzer, sad highlighter. Onaj moj omiljeni highlighter je kod Nađe, mada imam ovaj Huda Beauty, koji skoro pa da mu ništa od njega nije ostalo, ali dobro. Koristit ću ove roze jer mi je to jedino preostalo. Nažalost, inače ja više volim ovu drugu nijansu koja ide malo na zlatno bronzano brown. Ali dobro. Nadam se da neće mnogo da se vidi razlika. Obzirom da mi je šminka brown. Volim da stavim uvijek ovako i na nos. I posljednje što radim jeste uvijek šminkam usta. Nešto što sam primetila jeste da uopšte nemam pojma gdje je moja crna, moja brown olka za usne. Tako da ću pokušati da iskoristim ovu za obrve. Obzirom da je dosta masna i da mi više deluje da je za usta nego za nešto drugo, ali dobro. Pa ćemo da probamo nju da stavimo i onda vidjet ćete kako stavljam Carmen. Više stvari stavljam na usta. I onda dođe onako baš dobro do izražaja, jer kao što možete da vidite sad kad sam našminkana, iako imam onako puno usne, neću da, uopšte ne treba da se žalim, mnogo mi se sviđa moja usta i to volim najviše kod sebe. Oči, usta, mislim, sve volim, cijelo lice, ali volim da ih lijepo našminkam i da se lijepo vide, tako da gledajte sad kako menja celokupan izgled kad imate dobro našminkana usta. U stvari, mislim da je mnogo važno da istaknete na sebi ono što je lijepo. Jer svaka osoba na svom licu, svaka devojka, isto i muškarac, ali devojke pošto se šminkaju, imaju nešto lijepo i nešto dobro na sebi. Kao što imaju možda i nešto što im se manje sviđa. Tipa neko ima veći nos, ne znam, nešto im se ne sviđa. I onda mislim da treba da bace tačku na, da treba da izraze ono što je lijepo. A kod mene su to usta, a nisam skromna, znam, tako da gledajte. Ja nikako ne prelazim svoju crtu usta, nego tačno idem onako po liniji.
ne povećavam usta uopšte, ali vidjet ćete kako će na kraju to zapravo izgledati kao da sam povećala usta. A u stvari sam samo išla po liniji kako bih izrazila što više. Nakon toga uzimam ovaj NYX Matte Carmine. Koji mi nije ostao, ne znam da li znate, ali ovi karmini kad se potroše, možete da izvadite... Aj, ovdje sam izvadila, sam svuda izvadila, sve mi se potrošili. Bukvalno da izvadite onaj deo ovdje koji kada vadite ovu četkicu skida višak. Bukvalno vam ostane još pola karmina unutra. Pogledajte koliko imam. Ali onda morate da pazite da kako uzimate, jer nemate više onaj graničnik koji vam skida višak. Ali zato imate karmin. Još mnogo. Zato nikada ne bacajte karmine koje vam deluju prazni, jer nisu nikad potpuno prazni. Sad čekam da se malo osuši. I onda stavljam... Evo sad ću staviti, na primjer, ovaj Coco... Ovaj Coco sjaj za usne. A gledajte kako ću ga staviti, neću ga... staviti svuda, već samo ovdje u sredinu. Kako je dobio neki efekt kao ombre. A? Šta kažete? I na samom kraju mi se ugasila baterija, ali nema veze, hoću samo da vam pokažem kako izgleda celokupna šminka, možda ovako mogu i mnogo bolje. Jedan što mi se ne sviđa jeste malo kaza obrve, baš bez veze izgleda, ali što da radim, mislim da bi kad kupim onu moju koju stalno koristim, da bi mnogo bolje izgledala. I to je to, baš mi se baš sviđa. Isto tako bih mogla sad i kosu da ispeglam, isto bi vjerovatno izgledalo jako lepo, ali može ovako sa loknama. Volim ove nijanse šminke, vidite mi usta. I tako, nadam se da se i vama svidjelo, ako jeste... obavezno lajkujte ovaj video, pišite mi što želite još da vam snimam, komentarišite, uskoro se vidimo, ljubim vas i ćao!